šestorka od ansambla Naisa iz Niša, a sad jedna četvorka, ozbiljna. Da, i nakon nekih olimpijskih igara, sad ne mogu setiti tačno koji košarkaši, nakon nešto nisu bili uspešni. Taekwondo počinje sa Milicom Mandić i zlatnom medaljom, tu i naravno Novak Đoković tenis. Ja sam rekao Srbija više nije zemlja košarke, Srbija je zemlja taekwonda ili taekwonda i tenisa. Međutim, stvari se menjaju, ali taekwondo ostaje naš dobar sport. Tako je, i u slučaju naših narednih drugara su se stvari promenile. Boje su se promenile, lica su ostala ista i već 2 godine pod imenom kluba Obelix. Nikola Lukić, Frida Kaličanin, Fedor Kaličanin i Mihajlo Radaković, dobrodošli. Bolje vas našli. Pa je li ovo za zemlju taekwondoa stoji, Niđo? Pa uvek stoji, da. Mislim, to što je gospodin Šarenac spomenuo, to je krenulo od 2012. Miličinim zlatom. London, bravo, olimpijski London, tako je. Pa se onda nastavilo u Riju kada je Tijana osvojila srebro i onda u Tokiju kada su i jedna i druga ponovo nas obradovali sa medaljama. Milica ponovila zlatnu medalju, Tijana osvojila bronzu. Koliko imaš godina, izvini? 20. 20. Znači ti si tu negde 2012. to u stvari video i to je bio neki signal dobar sport, možda i mogu da probam ja ovim da se bavim. Pa ja sam počeo pre toga da treniram. Mislim, svi smo mi počeli u vrtiću već da treniramo kao u toj školici taekwondoa i onda se nastavilo, pogotovo da kažem ohrabreni tim rezultatima. Svi smo dobili tu neku želju da nastavimo i da probamo i mi da ponovimo te rezultate. Sad to slično čekamo i od vas. Od školice do ozbiljnih medalja i takmičenja i evo nedavno do Makedonije. Nikola kaže u G Pehar je ozbiljan u seniorskoj konkurenciji, pa da malo objasniš gledalcima Šarenice šta ste to osvojili. Nije to Pehar na stolu? Jeste, to je taj ti G turniri su takmičenja koje se održavaju tokom cele godine u različitim zemljama i gde dolaze svi klubovi iz svih različitih zemalja. Konkretno mi smo sad na ovom turniru u Skoplju koji je G1 kategorije bili drugoplasirani u seniorima, što je veliki uspeh s obzirom da smo od nas trojice, nas dvojica uzeli medalje i Mihajlo je konkretno za malo izmakla medalja. Stefan i ja smo drugar isto iz kluba, Stefan Takov, smo osvojili medalje i sam sa nama dvojicom smo, to je sa 2 naše medalje smo uzeli drugo mesto, što je prilično veliki uspeh. Rekao bih da smo ovaj razgovor krenuli s tomom, pošto si neiskusniji. Možemo cijeli krenemo sa Fridom kao dama. Međutim, Frida će sačekati svoje 2 minuta. Hoću Fedora da pitam nešto. Prvo, želim se zahvalim vašem kumu, koji je kumovao s tako sjajnim imenima. Reci mi, koliko ti imaš godina? 11. Smiješ da mi kažeš koliko Frida ima godina? Ona ima 14. Sestra tvoja? Da. Ko je jači? Nemoj da kažeš ona slučajno, pa ćeš da kažeš. Ko je jači da zove? Ja. Ti? Najmlađi. Najmlađi. Sad ozbiljna priča. Pionir. Pa hajmo kod Fedora pionira. Ajde. Fedore, državni prvak koliko puta? Jel možemo da izbrojimo? Čekaj, ovo je bilo 1, 2, 3, 4, 5, koliko? Pa ne znam tačno. Ne znam, ovo je odlično odgovor. Između 5 i 150. I spremaš se za pionirsko-evropsko, je li tako? Da. Kad će biti? Jel naporno treniraš? Kakve su obaveze? Pa ne baš naporno. Krenuću, ne znam kada tačno. Posle mora. Pa dobar plan postoji, zato što je evropsko kada? Kasnije u toku godine? Oktobar ili tako, možda ranije. Dobro, tu oktobar, mislim da jeste ili u novembru, nije bitno, ali kreće se postepeno, tako? Šta znači ne baš naporno? Znači mora se i u školu? Pa i da, i ne treniram svaki trening nedeljno. Dobro, malo da se dozira. Sada treniram 2 puta, pa ću krenuti. Pa će više biti pred evropskom. A te medalje oko vrata, odakle su? Hoćemo da ih pokažemo? Samo da vidim. Aha, ovo je prvenstvo Srbije za pionire i juniore. Dobro. Odatle ovaj. Tu i Pehar. To je Pehar. Da. Dobro. Ovo je Kup Srbije. Kup Srbije. Da. Pioniri i juniori. Znači ti u pionirskoj konkurenciji već i sa juniori. Ne znam, otpalo mi je. Otpao je znak. Drugi put ćemo saznati. Sad. Jača sestra. Frida, kažu Nada i tek dolazi taj tvoj put. Na šta si ti najponosnija do sada? Osim na brata. Pa ja sam najponosnija od mojih uspeha, pošto sam bila na već 2 svetska prvenstva. Nažalost, nisam uzela nikakvu medalju. Bila sam i takođe i na evropskom prvenstvu, ali isto bez uspeha, ali nema veze, bit će. Dobro. I svake godine se održavaju G turniri, kao što je Nikola spomenuo, i ima ih baš dosta. Od ove godine smo bili kao klub na 6-7 od njih i sasvim dobre rezultate smo uzeli, to jest ostvarili.
I reci mi samo, Fedor počeo da trenira zbog tebe? Ne, ja sam zbog njega. Zbog njega? Stvarno. Pa mora se zna pa ko je dobro. bolji u tekvondou. Dobro. Da. Mihajlo, šta je za malo izmaklo? Kako medalja? Šta je rekao? Pa u Skoplju bila je borba napeta, međutim u odlučujućim trenucima nisam bio baš. Daj da objasnimo da u principu sportisti svi žele naravno medalju. I nije lako, 3 su medalje, a vas je, ne znam, 300 konkurenciji. I da tu odluče časti detalje i sekunde neki. Šta je bilo? Najsitniji Koja detalj. kategorija? Pa apsolutno, plus 87 kg. Sitnice odlučile. Sitnice. Šta ide sledeće? Pripreme za šta? Stalno su Pa, ti turniri u fokusu ili imaš nešto? Evropsko prvenstvo od 9. do 12. maja koje će se održati ovdje u Beogradu u Srbiji na Beogradskom sajmu. Ovim putem želimo da pozovemo sve gledaoce da dođu u što većem broju da nas podrže. I tako je. Nadamo se da ćemo ostvariti sjajne rezultate. Mislim da imamo potencijala kao reprezentacija i da ćemo biti dobri. Od 9. do 12. maja. Da. Dobro. A mi smo tu da navijamo. I Nikola, mi smo tu i da pozdravimo Stefana Takova i da mu poželimo što brži oporavak. Tako je, Stefan nažalost nije mogao danas da bude sa nama, ali eto, kao i nešto, šta je Mihajlo, bilo? da, imao je neku povredu Zašto jače udaraš? Rekao sam ti nežno na treningu. Šta si navalio? Nisam ovoga Šalim puta se. ja Nije on bio bio. kriv. Šalim se, Desila se naravno. povreda na takmičenju, međutim Biće sanirat će se dobro. to vrlo brzo. Ništa, želimo da ga pozdravimo, da mu poželimo brzo oporavak i puno sreće i njemu kao i Mihajlu, konkretno iz kluba i ostalim reprezentativcima na tom evropskom seniorskom prvenstvu. Lepa želja. Bravo, drugari. I mi vam držimo fige, što se kaže. Pa s novim medaljama opet u studiju Šarenice. Dogovoreno? Da će Bog. Hvala svima. Hvala puno na gostovanju. Nastavljamo muziku, može? Može. Tropico Band za sve vas.